Aktuelne vremenske prilike i prethodnih nekoliko zimskih meseci može se reći povoljno su uticali na sve biljne kulture, bilo da su u pitanju voćarske ili ratarske i povrtarske. Čak ni veoma niske temperature zabeležene prethodnih dana neće škoditi zasadima. Ovo je vreme kada je bolje da se zadrže te niže zimske temperature, jer da ne bi došlo do kretanja sokova u svim biljkama. Inače, postoji određene zablude, nepravilna dešavanja gde ljudi već izvrše podizanje malina i ne znam iz kog razloga, ali to je veoma štetno. Naime, pogotovo u nižim predelima i tamo gde su parcele okrenute prema jugu i zapadu, može da dođe do kretanja te vegetacije što se može videti na vrhovima pupoljaka sa pojavom takozvanih zelenih buketića. Trebalo bi sačekati sa podizanjem i vezivanjem malina, jer tek sa kretanjem vegetacije može se videti koji izdanci su izmrzli, a koji zdravi. Jedino tada, bez obzira na razmišljanja ljudi, može se sa sigurnošću ustanoviti šta treba ostaviti za rod, a šta ukloniti iz malinjaka. Znači, oni koji su već, da kažem, napravili grešku pa su povezali te malinjake, mogu u određenom delu da to spase zaštitom bakarnih preparata, jer oni će makar par dana usporiti kretanje vegetacije. Prethodnih dana registrovani su i poplavljeni zasadi maline u nižim predelima, pa se postavlja pitanje koliko će to uticati na prinos. Ukoliko je zabarenost terena manja od nekog perioda desetak dana, može doći do oporavka i biljka, neće doći do potpunog uništenja sprovodnih sudova i korena biljaka. Jer biljka je se predodredila u zimskom periodu, ona je se zatvorila, ona je umanjila svoje aktivnosti i može da izdrži te neke, da kažem, ne tako duge periode zabarenosti terena. Tamo gde je 20 dana voda non stop, gde ne dolazi do povlačenja vode sa takvih terena, može doći do totalnog uništenja zasada. Nema potrebe za žurbom, za prve radove u zasadima treba sačekati proleće, odnosno polovinu marta u nižim ili polovinu aprila u višim predelima. To je period kada se može sa sigurnošću znati koje biljke su prezimele bez oštećenja. Tada treba raditi podizanje i čišćenje, a onda i ishranu i zaštitu bilja opet shodno aktuelnim vremenskim prilikama.